To suštine stvari koja se obično izbegava od sadašnjih napadača, ali se prihvata od onih pozitivnih ljudi koja je velika većina, dok jedna neznatna manjina neće da se bavi suštinom. A suština je da postoji nagrada. Postoji već 7 godina nagrada od 100.000 dinara iz početka bila, sad poslednjih godinu dana je nagrada povećana na svu moju imovinu i to je vidljivo u katastru i naravno to je jedini pravi dokaz ima li ovo smisla ili ne. Ukoliko postoje jeftine tehnologije rotacija, tada ne bi bilo nikakvih problema. Ili kod rotacija ako bi postoje neki novi mehanički jednostavni efekti, kao što postoji kod dvostepenih oscilacija, onda sve pada u vodu ukoliko naravno postoji konkurencija nađe jeftine rotacijne tehnologije i sve to da može da se uradi na jeftin i jednostavan način, tada bi ja vrlo rado odustao od ove teme, ne bi ja to nikako ni promovisao. Zašto da promovišem nešto što nema smisla?